Dva puta sam plivao u Grodskoj, on je treći put na Savi i ostvario sam svoj san, baš mi je drago, danas je Bog bio sa mnom. Nisam trenirao ni dan, nisam se uopšte pripremao. Ovo, još uvijek sam u šoku, znači ne mogu verovati šta me snašlo. Znači, drago mi je da sam ostvario dečaški san. Bio sam trenirao ranije, pre možda 15 godina plivanje, ja i sestra, i od malena želeo sam da uzmem ovo krst časni, ali nisam verovao u sebe da mogu to da ostvarim stvarno.